Evo nas, brate. 8 ili 9 km od Kosjerića. Paramon. Tartufi. Da, vidi original. Original tartufi, zimski tartufi. Evo. Da. Vidi šta ti ovo, vidi ludnica. Vidi, vidi ocu. Ko, brate? Kako se zove onaj? Gandalf. Pa može, da, bravo. Neko bude Grindalf. Može. Evo, brate, znači, uživancija. Selo moje, kak je Pariz, bre, se pokakio. Evo vidiš ta ekologija, znači evo seljaci. Evo ako možete, brate, uzmete lepo, imate ovde televizore. Znači vidio, ej, elektronik, znači, zime spot, a lupi ga, nema šanse ga polomiš. Nema šanse, moraš ja, a jače, još jedan, man. Ali nema šanse ga polomiš, znaš. Ali eksplodirat će ako ga ako probiš. A, jok, a još jedan, jače, ajde. I sve snage, moraš, pa čekaj! Moraš vrhom da ga opališ. Pazi, eksplodirat će u fullu, da znaš. Pa puko štap, vaj. Vidi, puko, jaj. Ajde. A pazi, moraš i sve snage, on neće pući. Beži. Ajde, ajde. Šte? Pa ne eksplodirao. Ja, ništa, idemo dalje. Znači, ali, to je mi ekologija, brate. Znači, mi ne uštao, vidi, mi sad, brate, uništamo sami sebe, brate. Ko je sebe? Ja sad pišamo ovde. Ovde pišamo sami po sebi, brate. Vidite to. Vidite to. Znači, brate, znaš kao, nema da bacaš ono u potok ili ne znam šta. Brate, ne baci. Piški tu ovde. Znači, vidi koja je priroda, brate, mi sami sebe uništamo. Brate. Ali zato kad treba da se ratuje, brate, tu je sloga, brate. Razumeš, evo. Močugom na tank, brate. Eto, to vam je to. Znači, selo moje lepše kao Pariz, brate. Čekaj da se spišava na Pariz. Propao je Pariz, grad ljubavi. Sad je grad mržnje, brate. Sve crnci, brate, Arapi. Koji već nema od Francuza. A dobro, brate. To je to bio pro. Znaš koliko je jako, brate. Ne mogu sad da kenjam ovde. Zato što... Nemam papira, brate. Nije nego, brate, počne da će vidi ovog Pavi, brate. Sklerofašistu, skate nacista i to. Eto, to je to. Idemo dalje, probijamo granice, mape uma. To je to, vidi, vidi, a? Ovdje snimamo spod za novu kesu, zove se kako je u selu, brate. E, sad si odrao, e, vidi, ovako, išli smo, što smo išli, došli smo ovde da izvidimo situaciju, neke kadrove za spot, jer za nedelju dana najavljaju novi sneg. Znači, snimamo spot, brate, koji nikad niste videli u životu. Reperi nemoj muda za ovakve spotove, jer su klošari. Pa nisu, nego. Klošačine, da. Znači, ovde dolazi evo ga novi reper, znači zove se MC Kano, brate. Čujete se. Nije, nego ti reperi, brate, imaju plus 30, ne mogu od države da dobiju 20.000 dinara. A to je to, vidimo, skačemo u vodu.